Dame i gospodo, dragi gosti, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za novinare nakon što smo predali ključeve autosmećara koji je opština Loznica dobila na konkursu Japanske ambasade kao donaciju vlade Japana, odnosno japanskog naroda. Zadovoljstvo mi je što smo danas u prilici da ugostimo prvog sekretara Japanske ambasade, gospodina Yamata, i da mu izrazimo zahvalnost zbog donacije koja je stigla u našu opštinu. Veoma poštujem trud japanskog naroda koji posredstvom svoje ambasade nastoji da narodu Srbije olakša svakodnevni život ulažući u projekte koji doprinose zaštiti životne sredine. Činjenica da je opština Vlasotince, odnosno javno komunalno preduzeće Komunalac, dobilo donatorska sredstva vlade Japana tako što je konkurisalo svojim projektom, još jedan je dokaz da nastojimo da u našu opštinu privučemo sredstva koje su dostupne putem raznih konkursa. Podsjetit ću vas da je stanje javnog komunalnog preduzeća Komunalac poslije par godina stabilizovano. Ovom preduzeću povereni su i brojni drugi poslovi čija realizacija uskoro počinje, a vozilo koje smo dobili od vlade Japana nastavit će kvalitetnijom odvozu smeća i zaštiti životne sredine. Visok nivo kvaliteta komunalnih usluga je nešto čemu težimo i što ćemo nastaviti da unapređujemo. Još jednom zahvaljujem vladi Japana i njenom narodu i nadam se da ćemo i u buduće sarađivati. Dobar dan. Ja sam Yamato, ambasada Japana. Drago mi je. Konnichiwa. Konnichiwa. Gospodin Zorane Todoroviću, predsjednič opštine Vlasotince, gospodin Svetislav Petrović, direktor JKP Komunalac u Vlasotincu, dame i gospodo. Veliko mi je zadovoljstvo što prisustvujem ceremoniji primopredaje japanske pomoći za JKP Komunalac u Vlasotincu. Na početku, dozvolite mi da izrazim zahvalnost opštini Vlasotince za njihove napore da poboljšaju nivo zaštite životne sredine na lokalnom nivou, ali i osoblju javnog komunalnog preduzeća i svima koji su učestvovali u plodonosnoj realizaciji ovog projekta. Ovim projektom obezbeđeno je skoro 59.000 evra za nabavku kamiona za odvoženje smeća. Izuzetno mi je drago što je vlada Japana bila u prilici da pruži pomoć za svakodnevno, pouzdano i bezbedno prikupljanje i odvoženje smeća. Radnici javnog komunalnog preduzeća moraju se da ulože veliki napor da obezbede osnovni nivo usluge. Drago mi je što vidim da je nakon uspešne realizacije ovog projekta javna higijena na znatno višem nivou. Vlada Japana nastavit će da pruža podršku na takozvanom grassroots nivou na korist svih građana Srbije i nadam se da će dobri odnosi naše dve zemlje biti još bolji u budućnosti. Hvala vam na pažnju. Gospodine Yamato, dame i gospodo, pre nego što kažem par reči za kakve namene će biti korišćen ovaj kamion iz japanske donacije, ja bih još jednom izrazio najiskreniju zahvalnost ambasadi Japana, vladi Japana i narodu Japana za učinjenu donaciju. I rekao bih da ideja i nije bila neka teška, ona se nametnula sama po sebi kroz projekat da ovakvo vozilo koje je bila nasušna potreba i javno-komunalnog preduzeća za koju, verujem, svi znate u kakvom stanju je vozni park što se tiče zastarelosti, efikasnosti. Tako da, kažem, nije bilo teško, ideja se nametnula sama po sebi, doveli smo, da tako kažem, ovaj projekat do realizacije i efekti posla na terenu su vidljivi svakog dana. Pre ove donacije radnici komunalnog preduzeća su obavljali ovaj posao na jedan, kao što je rekao i gospodin Yamato, nebezbedan, nehigijenski i jedan neuslovan način i prvenstveno se to ogleda sada u obavljanju ovog posla za prostor tesnih ulica ili ti sokaka i sokačića, da tako kažem, dozvolite mi na dijalektu vlasotinačkog govora, jer ćemo uskoro imati regionalni centar za dijalekatski govor. Tako da sada nema onih situacija da se iz traktora na koji smo do skora obavljali prikupljanje smeća,
rasipa ili strvi, što bi se reklo na glasotinačkom govoru, đubre iz traktora i izaziva sve ono što nije primereno trenutku u kome živimo. Evo, to je, da tako kažem, jedan veliki pomak i u radu komunalnog preduzeća, jer osim ovih bezbednostnih razloga, obezbeđivaće se izvršenje svakodnevnih poslova na jedan efikasniji i pre svega ekonomičan način. A malo direktore, malo. Direktore, malo. Direktore, malo.